Ma neki kornet. Ako idemo na 5 miliona, onda pre neki na štapit. Znači King. Bolje mat. Misliš da ima više šanse? Ne, nego njega više voli. Bilo koji. Neću sape. Dajte joj bilo koji. Mama, koliko je sladoleda može da se kupi za 10 miliona dinara? Uzmi bilo koji, miliona osvoji. Nađi 200 znaka na prikom štapićima i kornetima. 10 ili 5 miliona dinara na Banka Inteza platnoj kartici. Daćete i nam. Bilo koji. Ali frikom.